Jelena Marinkov nije neko ko voli da se svađa i kaže da nema problem sa koleginicama. Na snimanju jedne emisije sreli smo se sa Jelenom Marinkov, pa nas je iznenadilo koliko je komplimenata dobila od svojih koleginica. Pa da, što ja kažem, to kod nas normalnih, znaš, koji smo već dugo godina u ovom poslu i onda da imamo problem sa sujetom, sa ljubomorom. Meni je čak recimo i drago da evo Kaća me, Kaća Živković me pohvalila kako lepo izgledam, kako sam zgodna i tako, kako imam lepu guzu. Mislim, žile kaži ti da se ne hvalim ja. Kaže da ju pre svega prijaju komplimenti koje dobija od žena. Kad čujem od žene ovaj kompliment, onda mislim da je to onako baš pravo, pravo iskreno. Obzirom da znamo za žene, mislim to je poznato da imaju ljubomore i zavisti i sujete i svega, pogotovo u ovom našem poslu na estradnom nebu među kolegama i koleginicama. Mada ja nisam jedna od tih, ja sa tim nemam problem, ali nekako mi je drago, znaš, uvek kad čujem. I naravno ja prihvatam i kritike i naravno pohvale. Svi volimo da čujemo lepe reči i kad nas ljudi hvale, ali što da ne. Neka dobronamerna kritika je uvek tu, ja radom prihvatam. Očigledno da u njenom slučaju nije tačna priča da sujeta na estradi postoji. Takav profil ljudi, očigledno, pošto nemaju ništa što bi ja rekla da ponude kvalitetno ljudima, znaš, ovoj naciji, pa onda na taj način uspevaju da prosto skrenu neku pažnju na sebe. Ima toga, da. Ja iskreno, recimo, nisam imala nikada stvarno problema, ali eto, ja sam, mogu da kažem, već da se pohvalim u odnosu na većinu kolega. Meni je ovo, boga mi, sad će biti 22. godina kako sam u muzici i stvarno nikad nisam imala problema. Sa svim kolegama sam, ono što se tiče konkretno i Zvezda Granda, počeo od prve generacije pa do poslednje, do duše. Ove sad neke, zadnje generacije ih ni ne poznajem, samo nešto na snimanjima kad se vidimo, ali i sa starim kolegama sa svima sam okej. Tako da, što se mog ličnog primjera tiče, ali mislim, vidim da ima dosta toga i da se svašta nešto dešava. Ne ide da me vide samo pijanu. Ona ima svoj životni moto kojeg se drži i tako već decenijama unazad. Ja gledam sebe, ne trpam nos da mi nije mesto, znaš, gledam sebe i svoj posao i svoju karijeru i što ja kažem, samo sebi krojim svoj život, a svako neka radi u životu kako misli da treba i kako smatra i znaš, prosto svi smo mi različiti, što ja kažem, svi smo mi individue za sebe. I prosto za neke stvari, znaš, moraš imati želudac i da nekako, nemam pojma, i živaca u ovom poslu i mislim svašta nešto, znaš. Kako komentariše činjenicu da se nakon svakog realitija pojave nove pevačice, koje za razliku od nje ne znaju da pevaju? Nismo ni svi rođeni za sve. Znači, ne može ni svako da se bavi muzikom, tako da, ili obzirom u kakvom vremenu živimo, mislim da, otprilike, ko ne zna šta će da radi, znaš, u poslednje vreme, ajmo svi u pevače, znaš, i u muzičare i tako, jel, misle, koliko sam samo puta nailazila na komentare, šta, njima je lako, oni uzmu mikrofon do ruke, zarade lovu i to je to. Međutim, ne znaju ljudi da, što ja kažem, mislim, sad možda će malo zvučati onako, što ja kažem, napadno, ali ciganski posao, znaš, ali kad ti radiš onaj posao koji voliš i koji te ispunjava, onda nekako sve lakše i prebrodiš. Možemo reći da one ulažu u sebe i karijeru, ali Jelena smatra da pored muzike treba imati i nešto sigurnije. Ulažem naravno ja i u karijeru, a i ovako u neke privatne svoje stvari i u svoj život, što se kaže. Tako da, da ti kažem, obzirom kakva nas je situacija snašla i šta će uopšte i biti od ove muzike, gledam nekako da počnem, znaš, još neki biznis pored muzike, preventive radi za neku siguricu. Što joj kažem, kolega ove naše stare generacije, oni su ljudi bili pametni. Doduše, bilo su i drugačije vremene i bio je manji broj pevača, pa si mogao da dođeš do izražaja. A i tada se i cenio kvalitet, ali svi su nekako ostvarili neke biznise pored muzike, tako da meni je muzika primaran posao, ali iskreno, sad najizbiljnije ti pričam, planiram da radim nešto i pored toga, tako da onako malo, znaš, štekam parice.